ситуация. А вы видите, мой вас, а за что, ба что? За что, ба что я сада так округлил? Айде, рецимо, има вила, има не знам шта има све. Има свега, што су бесправно направљени, ди су се поневјерене не знам колко. А зашто баш ова кућица мала, која је намјењена за наш, за нас ту, за мјештање? Због чега? Айде, рецимо.